Evo, dolazi muški. Vidi šta je bezobrazno. Evo, došao je mami. Došao je s mamine strane. Moroko. Ovi se ne strpuju, bili predugo su čekali. A stvarno smo usporili sve. Ispred nas nema nikoga. Osim Jelena. Hej, hoće neko smoki? Pusti kiriki. Hoći ti? Čekaj i drugi, ja ću na ovu sve. Hoć. Dobro, nemoj sve njih. Evo te, pojela se prepala. Ovo su tek prve život. Znala sam da ćeš ti čekat. Ovo je labica. Hej! Nemoj. Oni su najedeni, znaš. Prvo najedu, onda pusti auto. A nije loše. Znaš što se To sad kako se ovo? Sad se ovaj pravi može. Ovi muški posjedu. Oni su veliki stvarno. Molim, to su na slici molim. Što ovo piše, kaj će to reći? Morate mama slikati. Ima zdokla. Ja, ovaj nešto nije raspoložen. Ne, što su mu se živci neki. Ovo možda ima. Svaki ima svoj, vidiš, ova ima tamo stablo, to je njegov hlad, njegovo sunce. Napiša mesine, gledam koliko je pojeo muflona. Mi hranimo njih preko ovih, mi damo kikiriki muflona. Ne smije se izlaziti iz auta, a sad... Dođe. Ništa. Ima ovaj jedan što je... Jedan jede, nešto je već, on je valjda uzeo pa pošao pojest pa će se vratiti. Nešto je Boga mi nije, ja mislim da pojede cijelu. Dođi, kikirikija. Kikiriki, gospodine. Vo, mama, ovo. Dobro. Piše na talijanski i na engleski. Čovjek ima malo više kulturi. Gentili. Ima više i pameti i duše i svega i sposobnosti. On je ovladu svijetu. Uzdigao se iznad svih drugih tih živih bića. Ali znaju i po mirisu, mislim. Ovi što ih hrane Da. svaki dan. Mi smo sad... Njih ne goni, a zebre goni. Možda zebre ritaju. Možda zebre su opasne. One su ko stoka, one su valjda pitom. Normalno, ne može biti na svim stranama istorije. Malo ih počera, malo ih pusti. Evo čim ga vidi, kad ga vidi bježi. Čim je vidio na njega bježi. Slušat kako treba, što se smije, što se ne smije.
samo davanje jest, davanje nekim životinama se smije davati. Kad ne može. Ne, prejako. Sad će on doći sa štapa, a ne bježi. Evo mami jedne, mama daje. A u noje izaći. Nije mi se noje da... Ne. Evo ga izaći. Oj. Ali je pisalo da se ne... Bokljame. Na njima se može staviti tepih pa se jaše. Šta vi njoj čini? A oni su pitove životje, bože njih i jašu njih. Idemo dalje. Idemo drugi, čekaj. Oprosti, ajde ne, glava je. Glava je unutra. Pazi. Zalizala Daj, neki daj. kriki. Ajde Petre, kreni sad. Evo slika vam cijelo vrijeme snimam, a sad kad to će ostati ne znam jer je skučen. Evo ti, devo. Evo ti, zadnji. Sad odša, nema više. Kikiriki imamo. Nemoj. Ne to. To nije njavnja. Buključala ti je. Pojeđe retrovize. Prema meni. Evo ti opet deve, one što god lijez. Deve što Ali ovi su vidiš, ovi sad će on uključiti po autu nešto, on sve ključa iz redu. Smiješan jedno jedno. Ko se gega. pripremaj kikiriki, ide deva. Purica para glupo. Pripremaj kikiriki, Ljubi mene. vjerovatno bi te ukinuo. Ovi deva ima 100 vrsta. Nisu oni... Bizoni. Kad će doći još deva? Evo, Dobar dan. Ajde daj, imaš li, ja nemam što dati. evo ja počeo dirati. Evo ti voli. Da mami malo ismoći ruku. Neću ja. Evo ja ću Ja da snimam. još čekaj. Samo što Čekaj, mi- devo. Evo ti. Dobro, idemo sad. A ti Uzmi još maravicu. još jedan. Dobro, dosta je. Stanite. Gospođo deva. Ova deva mora... Ova deva mora pojesti. Hladne, male. Oš.